Vi za sebe kažete da ste proruski i proputinovski orijentisani, citirao sam sada, i sad ide jedno od najnezgodnijih pitanja koje ću vam postaviti u ovom intervju, a to je da li vas možda ovako otvoren i decidan politički stav u izvesnoj meri kompromituje u profesionalnom smislu? Znate šta, to je, znam ja da sam ja to izgovorila, prosto kontekst je bio takav. Dakle, ja sam htjela da objasnim jednu stvar koju ljudi u novinarstvu neće da kažu. A to je da svaki medij ima onoga koga finansira i da je on orijentisan upravo onako kako vlasnik kaže. Hoću da kažem nešto što mislim da je važno. Kad je Sputnik nastao, on je nastao zato što se pojavila potreba u Srbiji za drugom stranom medalje. Nama su, i kroz moju tako bogatu i dugu karijeru, stalno su me učili da je novinarstvo da vi čujete jednu i drugu stranu. Ja ne pamtim kad se to čula druga strana. Samo je pitanje koja je se strana čula. Čas se čula ova, čas se čula ona. U trenutku kad smo mi počeli da radimo, ovdje je dominantno bilo mišljenje prozapadno. Dakle, pored toga što su postojali zapadni, čisto zapadni mediji, naši mediji su se informisali o situaciji u svetu kroz zapadne agencije. Dakle, ako ste vi imali, ako vam, ne znam, bilo koja, neću da govorim, ne govorim ništa loše o tim agencijama, Reuters ili ovaj ili onaj, ako vam priča o situaciji u Rusiji, to je, po meni se čini manje relevantno nego da vam priča novinar koji je u Rusiji. Zašto bi inače bili dopisnici? Međutim, u trenutku kad smo mi došli, situacija je bila dramatična u tom smislu. Imali smo samo prozapadnu stranu i smatrali smo da treba pokazati ruski ugao gledanja na situaciju. To se pokazalo jako dobro u vreme kad je bila sirijska kriza, kad se dešavalo sve ono se dešavalo u Siriji. Jedini novinari na licu mesta su bili ruski novinari. Nije bilo drugih. Mi smo odavde, ne mi Sputnik, nego mi srpski mediji, smo objavljivali izveštaje iz Sirije koje je plasirala neka agencija iz Londona. Pritom, u toj agenciji, čovjek koji je jedini radio u toj agenciji, nikad nije bio u Siriji, odnosno nije bio bar posljednjih 10 godina. Dakle, imali smo situaciju sa terena. Mi i danas, sa raznih vrelih tačaka, kako se kaže, imamo situaciju, imamo novinare na terenu. A danas je situacija još gora. Tada su pokušali da nadglasaju i nadgovore Ruse. Sada zabranjuju da se čuje rusko mišljenje. U Evropi vi nemate više ni jednog ruskog, ni proruskog medija. U Americi se nešto može čuti, ali to je užasno malo. Kod nas mi, hvala Bogu, imamo otvorena sva vrata. Mi ovdje zaista radimo pod jednakim uslovima kao srpski mediji. Ja mislim da smo, jesmo zahvalni to Srbiji i mislim da svi koji nas slušaju mogu da uporede. Ja nikome nisam naredila da sluša Sputnik i da gleda Sputnik. Imate dugme, ugasite, imate, promenite program, uradite šta god hoćete, izaberite. I mi smo samo pružili šansu da se bira. I dakle, u toj kvalifikaciji, ako su svi oni prozapadni, a mi proruski, ja sebe kvalifikujem kao prorusku osobu, ali ja govorim ruski pogled na svet. Sputnik finansira ruska država, valjda smo mi jedini koji to kažemo. Drugi finansiraju, ali oni se prave da ih ne finansiraju drugi. I mi pokazujemo ruski pogled na svet.